Vojaž, korona i rimski, srce puca. Hey, damo. Ovo je snimano u onom karting centru novom u Beogradu, mislim, ka ne? Mislim, kog da pitam, bolje da pitam chat. Da, je, mislim da je, da. No joke, sad mi se jako sviđa. Sad mi se baš jako sviđa, iskreno, sad mi se jako sviđa. Srce puca bam bam. Kak ide već? Sviđa, će mi se, ako je ovo refren, ali mi se sviđa. Banger, za sada iskreno banger, sviđa mi se. Malo taj između što ide, taj ili šta već, taj baš glasan, po meni možda je previše backup vokala stavio tamo, ali mi se sviđa sad. Pokazat ću vam kada će doći opet taj part. Da, taj. To ne znam šta bi rekao o tome baš, ali osim toga ga mi se sviđa jako pjesma sada. Ovu jaknu je nosio u spotu Too Cold Brink, ne? Nisam zihar, ali mislim da je ona Nokta, da. Ali iskreno, na ovoj pjesmi, Korona mi ima baš neki taj njemački rap vibe, baš, ne znam zašto, ne znam po čemu, ali ima mi baš neko taj njemački rap vibe. Bam bam! Hida pjesma, dobra, sviđa mi se. Obudemo rimskog čut i da vidimo njegov part. Ljudi, ali iskreno, znači, pjesma je stvarno dobra, ali zanima me koji je stilista njihov, jer stvarno styling im je ovdje top. Styling im je stvarno jako dobar u ovoj pjesmi. Bam bam! Sviđa mi se to vaše. Bam bam! Sviđa mi se taj bam bam, u glavi mi je već pjesma, baš mi se sviđa refren. Da, ljudi, pjesma je vibe.
Da, iskreno, stvarno, čuo sam da neki hejtuju pjesmu, iskreno, ali dobro, to čujem za svaku pjesmu, realno, ali iskreno po meni stvarno pjesma je top.